А неки да партирам, а я да акцием. Айде! Вратич, иде, вратич! Айде, како иде? Не, река съм вратич, те чека дървенце. Не треба нищо. Не може вратич да уйде сада? Може вратич. Ама Йорданка, вречим си явити без тебе, веруй ми. Мама, тата и чера! Верни, вече си явити без тебе, не го с Катовам. Вратич, иде, вратич! А де Иван, душа ли? Вишак си. Ух! Добро вече, дърво, че йова майца, брат. Добро ве. Родна. Чао, дърво. Чао, дърво. Не се с нама явити, имамо се. Нама се никад не яви. Да, не, ми, никад. Знаш зашто? Пуштани нас, брате, да идемо природно ти и аз. Ние, нego због вратич. Вот. Вратич. Дърво, се яви, ме прави по дябати, ме пуши ме майки ми, упуши си на дърво. Ево, по-любът си, дърво. Не иде, не иде, долу. Добро вече. Добро вече, дърво. Дърво, што радиш? Како сте, драги мои? Супер, дей си, како си? Нисам очекувала да ќе малко да причам с тобом први пут, искрено. Дърво, јеси добро? Чудно ми сад, майки. Ми смо сви одлитва, дърво. Аз сам добро. Ja pričam s tobom i kad me ne slušaš, nikad ne... Mi imamo jedan zadatak. Tri! Tri! Volim zadatke, slušam pažljivo. Izvolite, vi imate prednost, sam postao se vrtić. Ja sam iz vrtića. Ne, imamo zadatak ovako, Jovan da muva mrvicu, ja Sonja. Ena da muva Sonija, a ja da muvam kodru. Ja ću uspjeti, sigurno. Zašto biste se muvali svi u krug? Pa dobro. Pa, da bismo dobili pivo i... Zbog piva i zbog para. Da nam daš para i pivo. Da. Mislim, ako ti imaš neki bolji predlog, mi ćemo pristati. Ti nam kaži slobodno, mi pristajemo na sve. Da, a ako hoćeš, daj mi neki predlog. Samo kaži. Drvo! Pa nema. Ne. Iskreno rečeno. Da. Da. To je viđeno već mnogo puta. Da, znala sam. Imate li neku bolju ideju? Da se pobije Mojana i ja. Ne. Ne, ne. Imamo jedan zadatak, ali taj zadatak mora duže malo da traje. Koji? Šta znači? Za vrtić. Šta? Pa ti da budeš učiteljica, ja da budem... Ne pada mi na pamet. Što? Pa to je dobar zadatak. A brate, to je fora što moraju ove druge, ne mogu sam... Ne, ajde glumimo, ja sam čerka, oni su mama i tata. Ne, ne. Da! Ljudi, mama! Veruj mi! Ne, to je već bilo. Da, beba i tata i mama. On će da se smori ovde s nama i onda neće pričati sa mnom ni preko dana. Nismo maštoviti drvo ovog puta. Da. Ajde, predloži nam drvo. Morat ćemo da dođemo sledeći utorak. Nismo maštoviti, nešto... Za pivo i za pare. Nismo popili dovoljno, zato i nismo maštoviti. Da, zato što hoćemo da pijemo pivo. I hoćemo pare da kockamo. Imate li možda neku tajnu? Tajnu. Tajnu? Na kakvu tajnu misliš, ovde u kući ili napolju? Ja imam. Imaš? Da, Lule, to se sviđa mima. Da, Lule, to se sviđa mima. Da, to i ja znam, pa to i nije neka tajna. Pa, da. Šta ti je? Šta je meni rekao Lule, daj smanca. Šta ti je, Jordan? Jebem ti, sve ti jebem. Ubuši me, ispala mi sisa. Šta vam je? Dođe vama. Da li imamo tajnu? Joj, drvo, moje drvo. Znamo tajnu. Ja sam čula da Jovan čeka neći ulaz. Ne, izgleda. Nije, pa to nije tajna, čoveče, to svi znaju. Ne seri, bre. To je laž. Koji tajn? Ja nemam. U stvari, možda imam, ne znam. Tajna, tajna. Ne mogu sam. Ajde sad reci sve svoje tajne ovde. Drvo, jel ti slušaš nas ili... Sluša, sluša. Da, sluša nas i ne veruje i baš je u fazonu, ono... Brate, gledaj što sam se isprljala, jebim ti Biljan. Žali što nam se javilo. Tajna, brate, koju bi mogu tajnu da otkrijem. Kako me uplašila, brate, srce mi lupa, znaš kako me lupa čuka? Hit, šta ti je? Nisi trebala da piješ onda. Bože, me sad... Mirjana me uplašila, druže. Hajde, molim vas, obratilo nam se, sredite se. Pa, imate neku tajnu. Imaš ti? Ja sam rekla. A to nije tvoja tajna, brate. To nije tvoja tajna, za tebe vežem tajna. Pa šta, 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 čutite, brate. A moja tajna? Pa da.
tvoja? Moja tajna. Pa tvoja, ne tuđa, najče. Sad ja kažem tajnu od bakija, ono iz prvog razreda osnovne škole. Pa šta da kažem, Munja mi kupio zvezdu na nebu. Pa to nije tajna, to se rekao. Misli se na tajne iz realitija. Od drugih? Postoji li nešto o drugim učesnicima što samo vi znate? Ja znam. To su tajne. Ja znam. Znam da je Munja teo da bude sa Mimom kad je još bila sa Grujom. Tako da mislim da bi... Munja sa Mimom, tako da mislim da bi teo i sad. A nemoj da me drukneš. Ne, pričaj. Nemoj da me drukneš. Nemoj da me cinkariš drvo. Rekao mi je to bio... Nije, pričali smo o tome, Mirjam je bila sa njim, ali on ne bi sa njom. Isto, znaš šta znam, ali ovo nema niko. Načula sam da je Najo gej. Ajde, prekini, nemoj to predavno da pričaš, ja to... Molim da prekini. Zvijedavam se cijela kuća. To nije tajna, to je nagađanje. To je nagađanje, to nije tajna. Ma dobro. Brate, cijela kuća. Ja niko, meni se niko ništa nije poverio, a ja stvarno nemam tajnu. Meni se Munja bio poverio za Mimu. A čega, još neko mi se sigurno poverio. Jovan mi se poverio za nešto. Zašto? Ako sam ti se poverio, kaži. Neću. Pa kaži. Dono šans. Kako vidi, kako se nadrne. Pa ja ne znam, stvarno ne znam. Poverio mi se za jedan, šans. Ništa mi se nisi poverio. Kako gleda u pojed, kako mu je neprijatno. Pa nije mi neprijatno, evo gledam. Znam za Munju, znam za... Drvo šta da ti ponudim, stvarno ne slušam ovaj tajnje od drugih ljudi. Znam za Munju. Za mene nemam nijednu tajnu. Za Munju znam to. Tajnu. Jebote, morat ću da se snađem za tajne, za sljedeću. Sofija se loži na Jovana. Nije, to nije, to je već rečeno. Pa čekaj, šta je sa tobom i sa Sandrom? To je ispričaj. Pa to opet nije tajna. Kapiraš? Jel je to već rečeno? Mislim da se Mima loži na Raška. Mima da se loži na Raška? Gdje se loži na Raška? To je tajna, pokaži. Kad je bila igra istine, brate, rekli Mimi da zagrli s kim bi imala seks, ona zagrlila. Ako da smo mi došli ovdje da pričamo... Međustavno, brate, šta vam... Drvo, aj predloži nam nešto. Pa tajnu nam je predložio, ako imaš tajnu. Ti si rekao tajnu da je Najo gej. I šta je sa Sandrom? Da je Munja odteo da bude sa Mimom. Pitala sam te. Šta? Sa mnom i Sandrom? Pa to je baš dobra... Tajna koja se ovdje skupo plaće. Munja je teo da bude sa Mimom još dok je ona bila s Grujom. Skupo vladite Jovanu njegovu. I mislim da oći sad. I teo da se ljubi s njom, da to se već i zna, bilo je klip. Koga? Pa za Munju i za Mimu, kad je rekao kao što neće se... To nije, nažalost, nikakva tajna. Da. A morat ću da slušam tajnu. To se zna. Da, to se zna. Morat ćemo da slušamo tajnu. Pa otkud znam drvo tajne meni? Ja ću da izvučem neku tajnu pa ću sljedeći put da dođem. Što da radim? Ja ono što ste dogovorili da ne slušamo za stolom, znači da ne slušamo i mi ovdje, jel? Ani li da se sviđa Karić? A to je nije tajna, čoveče, to je rečeno sve. I ne sviđa se Karić, baroniš. Meni se niko nije poverio. Baki mi se nije poverio. Ja imam jednu tajnu, neću da kažem. Pa ko je? Nema šanse. Kažu. Neću od početka ćutim, nije bilo. Ne, pa ništa, onda drvo, mi ti se izvinjavamo što smo se realistili. Da, znam. Izvinjavamo se, ali hvala. Znam za slađu. Znam za slađu. Slađe se sviđa Peja. Dobro, svima se sviđa Peja. Ja se sad ne sprdam. Ajde, ni ja se ne sprdam. Ja se sad ne sprdam, brate, ona je meni rekla kad je bila... Drvo, sljedeći put kad budem ovdje došla... Čekaj, stani! Ona je meni rekla kad je bila raskinula sa... To jest kad su bili u svađi, da je Jovan jako lep i da se sviđa. Pa dobro, to je već rekao. Izvini, molim te što sam ti oduzela vrijeme. Ja volim samo da pričam i preko dana kad mi se ne javljaš. To čak i Peja zna. Ja ne znam ništa. E, na, gdje ćeš sad? Idem tamo. Pa gdje sad ideš? Pa sačekaj, s drvom smo, šta ti je? Stani, brate, koji ti djavo? Pa šta kad sam izgubila? Ajde, dođi, šta si izgubila? Nisi izgubila ništa. Ena, vrati se. Ena, vrati se. Drvo je maštovito i ono će da nam smisli nešto. Ali stvarno te najviše volim od svega ovdje u kući. Zašto si se naljutila? Ma nisam. Zbog slađe, zato što je drugarica. Da, baš zbog slađe, ne nego zbog Peje, ja sam samo zbog njega ljutim. Ali Peja nije tu ništa kriv. Jordanka, vam da se nemaš, imaš i nemaš pojma. Nije kriv. Slađa se loži na Karića, on je njena tiha patnja. Jel se to zna? Pa to zna, to je pisano novinama. Treba da se nešto smisli što nije, što je tajna, što ti se neko poverio, ali nikad nisi rekao. Joj, ja znam jednu tajnu, ali tu sam se zakrao da ne mogu da kažem, tako da drvo to otpada. Ja se izvinjavam, stvarno, to sam se stvarno zakrao, ne mogu da kažem. Onda ništa ne pravim. Lele, drvo. Sada imamo, da li ima još neka da nisam. Marko Zec da se poljubio s Kristinom. Da, i Mateja se poljubio s Kristinom. Marko Zec se poljubio sa Kristinom, plavom Kristinom. I Mateja se poljubio s Kristinom, plavom, da. Mateja, tvoj. Stvarno, sa plavom Kristinom. Da. Eto, drvo.
ja sam rekao da se Marko Zec poljubio sa Kristinom Pavlom. I to isto nije taj ja znam za Mrvicu. I poljubili su se dva puta u... Ja znam za Mrvicu da joj se sviđa Karić. Zar oni nisu u vezi, bro, ih je spojio. Znam za Mrvicu da joj se sviđa Karić. Ne zabavam se toga. Ljudi, nemojte to da pričate, to su gluposti, svima se sviđaju Karići. To nisu tajne ko se kome sviđa. Tajna je šta se desilo, na primjer. Mene baš sramota ovdje da se mene Mrvica poverila. Tajna je, na primjer, da ne znam, lupam, da ja nisam rekao da imam šuljeve, kažem imam šuljeve. Vi se kapiraš, to su tajne. To isto svi znaju, zato što se vidi kako ležiš na onom uvijek. Pa to je, razumeš, to su tajne. Ali to je tajna, to niko ne zna da se Mrvica sviđa. Bože, dragi. Samo što je glupo da kaže zato što je dečko zauzet. Neće nikome da kaže. Iskreno, više me je blam nego posle svakog utorka. Eto. Što sad? Njoj je blam zato što se prvi put javilo drvo. Ne, ja ne mogu to veru, ja sam oduševljena. Ja što ga gledate kao nešto ono, a ja ga gledam kao nešto važno. Ja ovdje dođem kad mi je najgore. Prvi put si mi se drvence to javilo. Pa da, kad ti je najgore, kad ti fali pivo, tad i dođeš. Ne, nisam. Ovo je prvi put da sam došla. Sad, inače dolazim preko dana. Ništa, ajde, izbacite po tajnu, razmislite, drvo čeka. Evo, ja sam rekla. Ko je tvoja konačna tajna? Mrvici se sviđa Karić. Mrvici se sviđa Karić. Pa jeste tajna, druže, kako ne? Vrat, zaljubljena je u Sonija, ajde, niđe veze. Kako niđe veze, brate, rekla mi je. Niđe veze. Nego neće da... Ajmo ovako. Ajde. Očigledno je da prave tajne ne želite da podelite sa mnom. Car. Zato će Ena sada dobiti zadatak. Okej. Okay. Ena. Da? Imaš pola sata. Dobro. Da se pomiriš sa kumom. Sa kim? Sa kumom? Sa Milenom. Sa Kačavendom. Da. Dobro. Pakao. Sa Čmarinkovićem, znači. Pažljivo ću pratiti. Okej. Okay. Šta dobijamo za uzvrat? Ma nije bitno, nije bitno. Šta dobija Ena? Ali delimo svi. A nije, ne delimo svi. To je Ena dobila. Ena je dobila zadatak. Mi ćemo dobiti po 100 dinara. Ti možda što... dobijaš. Moraš da staneš pored nje da igraš. Šta god hoćeš, nećeš da izgubiš brzo. Nemoj da lupaš Ena. Vidiš ti ovo. Šta ti je sad, brate, koji ti đavo jebote? Ne, popila malo pa se opustila. Nemoj da se ljutiš sad, brate, šta se ljutiš? Ništa dečko nije uradio. Ništa, imamo pola sata, ljudi. Okej. Okay. Hvala drvo, šta da ti kažem. Ajde. Ništa, idemo. Samo me gledajte. Hvala drvo. Čekaj da ga poljubim. Kako ste me uremili? Šta, brate?